Sad ću nabrati sve ajmere. Znaš koga ćeš ufati 100% zajm? Ivana Ereš. Ima 100% zajm. Mogu dat ruku. Eto, ako na njega ufatiš ga, mogu... Ako ga ne ufatiš zajm i... Ko ovako ruka ba. Blue D. Blue D i Ivan Eres su ti glavni ajmeri u... Ela. A onda ti ide Ryder Rodgers i on ima ajm. Jesu ufati ajm, prvo ajm. Sad rekao na Ivan Ereš. On isto ima. Jel ga rekonaš? Koga rekonaš? Reci, sad ću ti ja pomoći da im ufati. Sad ću ja proći ovako skrosan i si skrosa i si. Koga hoš da